Digitalizacija, poljoprivreda i elektroindustrija su tri glavna sektora koja mogu i moraju da održe dobru ekonomsku situaciju u Srbiji i učine da ona postane još stabilnija, ocenio je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević. Svakako mi moramo da odredimo se kao država, s obzirom da imamo par grana koje kod nas i imaju perspektivu, kao što je recimo poljoprivreda na severu ili recimo industrija koju imamo, elektroindustrija koju imamo na jugu zemlje i u samoj u Beogradu, ali ono što je možda najviše što može nama da, s obzirom na okruženje, da pruži neku perspektivu, jeste digitalizacija i mogućnost da se radi na daljinu i što pruža mogućnost da vratimo naše mlade da dođu da rade ovde u Srbiji, što mislim da je nama najpotrebnije u ovom trenutku i na tu kartu trebamo da igramo. Direktor Razvojne agencije Vojvodine Nikola Žeželj naveo je da su poljoprivreda, IT sektor i blizina evropskog tržišta tri ključna segmenta i strateška prednost Vojvodine u pogledu ekonomskog razvoja. Prva je poljoprivreda koja je već postala tradicionalna, druga je svakako IT sektor koji je neka samonikla biljka zahvaljujući Fakultetu tehničkih nauka, ali u kojoj je Novi Sad postao prepoznat. I treća prednost koju Vojvodina i te kako koristi u poslednje vreme, a to je blizina tržišta Evropske unije i lakoća komunikacije i automobilska industrija u skladu sa time. Ono čemu treba svakako da se radi, to je podizanje nivoa kvaliteta proizvoda, podizanje nivoa dorade finalnih proizvoda i naravno stvaranje veće nove vrednosti. Mi smo sada nalazimo na jednoj, ajde da kažem, prekretnici, gde očekujemo u budućem periodu jako visoke stope rasta i da bi se to desilo, da bi se to stvarilo, puno toga treba da se uradi, puno bolje bi trebalo da kapacitiramo svoje usluge i moramo ono da imamo sve vreme u fokusu ko nam je zapravo korisnik tih usluga i na koji način bi trebalo da javna administracija pruži podršku toj privredi kako bi do toga došlo. Učesnici tribine iznijeli su da se mora raditi na poboljšanju agrarne politike, ali i da država mora da pomogne u razvoju automobilske industrije, koja bi, kako je rečeno, mogla znatno da doprinese ostvarivanju većeg profita, a samim tim i stvaranja jače ekonomske stabilnosti.